gledat ćete monstruozno ubistvo kod Paraćina. Žena osumnjičena za smrt stomatologa. U roku od 3 dana, 2 otmice u Srbiji. Ja sam Maša Nekić, vi gledate Na mesto zločina. Nezapamćen zločin dogodio se u selu nedaleko od Paraćina. Za ubistvo i pokušaj ubistva osumnjičeni su rođeni brat i sestra. Ovako je sa više desetina uboda nožem u nedelju uveče u svojoj porodičnoj kući u selu Trešnjevica kod Paraćina usmrćena 48-godišnja Marina Milanović. Kako policija sumnja, a razlog je bila njena ljubav prema jednom čoveku, 57-godišnjem Milošu. Ovom zločinu se ništa nije znalo dok nije prijavljeno nasilje u porodici u domu koji je na pola kilometara od Marinine kuće gde se dogodila prava tragedija. Naime, 23-godišnji Marko je uz pomoć 4 godine starije sestre nasrnuo na oca. Kako se sumnja u porodičnoj kući, nakon kraće rasprave, nožem lakše povredio oca, a potom ga udario metalnom šipkom i polomio mu ruku. Njegova sestra se sumnjiči da je, dok je njen brat napadao oca, stajala na vratima kako bi oca sprečila da pobegne iz kući. Ipak, otac je od sina oteo nož i pobegao kod komšija, odakle su pozvali policiju i hitnu pomoć, koja ga je sa povredama zbrinula u Paraćinskoj bolnici. Inspektori su ubrzo uhapsili i brata i sestru. U policijskoj stanici došlo je do stravičnog otkrića. Mladić je ne samo priznao da je napao oca, već je gotovo hladnokrvno rekao da je ubio i maćehu. Policija je otišla u njenu kuću i zatekla jeziv prizor. Inače, žena je ležala u lokvi krvi. Sinoć kad sam se čula s njom, bilo je popodne, ne znam tačno koliko sati, sve je bilo u redu, sve je bilo okej. Međutim, jutros kad sam je zvala nekoliko puta, ona mi se nije javila. Niko od komšija nije smeo ni da zucne o tome, ni da kaže šta i kako. Posle tetka me pozvala i rekla šta je imala da kaže, to je to. Inače, brat i sestra su bili problematični i poznati po bahatom ponašanju. On čak ima dosije u policiji, dok ona navodno ima zdravstvenih i psihičkih problema. Jedan od najverovatnijih i mogućih razloga je to da je kod nje došlo do nekih paranoidnih ideja prema maćehi, odnosno prema nevenčanoj supruzi njenog oca. A s druge strane, njen brat je višestruki prestupnik koji je bio osuđivan za nasilje u porodici i prema svojoj sestri. Zatim ima niz krivičnih dela kao što su falsifikovanja, ugrožavanje saobraćaja, takođe je bio osuđivan za drogu, tako da nije uopšte ni čudno ni nemoguće da ponovi bilo koju vrstu krivičnog dela. A da li se vaša majka nekad žalila na neko nasilje u porodici? Jeste jedno. Od Milice, da, a od ne Milice. Od Marka. Od Marka ne. S Markom je i bila u dobrim odnosima i sve to lepo su se slagali i sa Milošem se lepo slagala i sve je to. Voleli su se, iskreno mogu da kažem, ali sa Milicom nije mogla nikako. S obzirom na finansiranje njihove maćehe, njih dvoje, da su jednostavno bili po njihovom mišljenju na neki način ugroženi, jer se možda maćeha zbližila suviše sa njihovim ocem, pa su oni tu osetili opasnost da će biti zapostavljeni i finansijski, a i od oca u emotivnom ili nekom drugom smislu. Policija je utvrdila i redosled stravičnog pira brata i sestre. Marko je došao kod maćehe i onda su krenuli da se svađaju. Potom je uzeo nož i počeo da je ubada u stomak.
Nakon toga je preturio celu kuću tražeći novac i koliko saznajem uspeo je da nađe nekih 15.000 dinara. Kako se sumnja, Otom je pozvao sestru i krenuo ka roditeljskoj kući. Oboje su tada napali oca Miloša. Što se tiče napada na oca, isto je brutalan kao i na maćihu, preko 40 uboda nožem, onda udarci po ruci metalnom šipkom kad je on počeo da se brani. Dakle, imali su nameru u svakom slučaju da ga ubiju. Sam način izvršenja krivičnog dela je tipičan po ponašanju za oba profila ličnosti. Za Milicu tipičan profil za jednu ženu, za ženu ubicu jednostavno. Milica je ostala mirna, nije bežala nigde. Teško povređeni Miloš je prebačen u bolnicu, a njegov sin je legao da spava. Potom se onako krva probudio, otišao da kupi cigarete, potom u policijsku stanicu i ispričao šta se desilo. Markova sestra Milica uhapšena je u njihovoj porodičnoj kući. Ministarstvo unutrašnjih poslova apeluje na građane da svaki vid nasilja u porodici prijave policiji besplatnim pozivom na brojeve telefona 0800-100-600 ili 192 koji se sve vreme dostupni. Marko P. se tereti za teško ubistvo i pokušaj ubistva oca, a njegova sestra Milica za pokušaj ubistva oca u saizvršilaštvu. Istražuje se da li je i kakvu ulogu imala u ubistvu Marine Milanović. Pre nekoliko dana u jednom stanu na Vračaru u lokvi krvi pronađeno je beživotno telo penzionisanog stomatologa. Za taj zločin osumnjičena je jedna žena. Nesvakidašnja tragedija dogodila se u centru Beograda. Misteriozna smrt penzionisanog stomatologa Dragana V. izaziva brojna nagađanja. U stanu na Vračaru, ulici Sime Igumanova, 3. februara ujutru je nađeno telo 70-godišnjeg penzionera sa brojnim ubodima od noža. Policija je odmah posumnjala da je reč o ubistvu. Telo u stanu na Vračaru, u zgradi na drugom spratu, pronašli su rođaci i slučaj prijavili policiji. Njegov brat je posumnjao da nešto nije u redu, jer se celog dana 2. februara nije javljao na telefon i 3. februara ujutru je otišao do njegovog stana da proveri šta se dešava. Kako smo nezvanično saznali, telo je bilo krvavo i od samog početka je negde se pretpostavljalo da je reč o sumnjivoj smrti, odnosno o ubijstvu. Policija je više sati obavljala uviđaj i ispitivala stanare. Nedoumicu, da tako kažem, na početku je verovatno predstavljala i činjenica da je stan očišćen, da je samo na telu bilo tragova krvi, ali da je sve ostalo bilo donekle u nekom normalnom redu. Ubrzo posle toga je utvrđeno da je osoba koja ga je poslednja videla živog bila žena od 39 godina koju je on povremeno zvao da mu sređuje čisti stan. Komšije kažu da su dan pre toga Dragana videli, te se negde i pretpostavlja zapravo da je čovek, da je to telo zapravo u stanu bilo možda jedan dan, ne duže. Vrlo brzo policija je ušla u trag ženi koja je Dragana V., kako se pretpostavlja, videla poslednja. Manje od 48 sati policija je uhapsila osumnjičenu ženu za ubistvo. Reč je o 38-godišnjoj ženi čiji su inicijali FZ. Ona je, kako smo saznali, radila kao čistačica. Ne isključuje se mogućnost da je spremačica htela da ga opljačka i da mu uzme novac, ali zapravo niko od njegovih bliskih rođaka, njegov brat, ne znaju koliko je on imao novca u stanu, jer je živeo sam. Nakon hapšenja je zaključeno da je kompletan stan sredila nakon ubijstva. 39-godišnja Fatima Z. uhapšena je pod sumnjom da je počinila teško ubistvo. Ona je priznala da je ubila zubara
Međutim, rekla je da je to bilo u samoodbrani, da je on navodno nje tražio da imaju seksualni odnos. Kada je spremila stan, očistila, da je navodno nasrnuo na nju i tražio da imaju seksualni odnos. Branila je se time da je Dragan navodno krenuo da je siluje. On je posle toga po njenoj priči uzeo nož, zapretio joj, ali je ona uspela da mu istrgne nož i pritom je ona zadobila posekotinu po ruci, a posle toga mu je zadala nekoliko uboda u telo i tako ga usmrtila. Iz kog razloga je sad opet ona sređivala stan, oprala nož, pritom mislim da je odnela telefone Draganove iz stana i verujem da je to bio jedan od olakšavajućih okolnosti zapravo policiji da je tako brzo i nađu. Posle saslušanja u Višem javnom tužilaštvu u Beogradu, Fatimi Z je određen pritvor do 30 dana. Čak dve otmice dogodile su se prethodne nedelje u Srbiji. Na sreću, policija je intervenisala na vreme i sve je prošlo bez žrtava. Spektakularnom akcijom pripadnika novosadske policije za svega nekoliko sati rešena je otmica 18-godišnjeg mladića. Otmica se dogodila na taj način što su trojica osumnjičenih mladića, odnosno tinejdžera od 18 godina, gepekovali, a potom su zvali njegovog oca i tražili da im da 200.000 evra kako bi mu vratili sina. Mi smo prva informacija da se nešto dešava dobili to jutro i ja sam otišao na teren da vidim o čemu se radi. Vidio sam jako puno policije na ulazu u preduzeće Čistoće. Tinejdžer koji je otet je zapravo sin poznatog biznismena u Novom Sadu. I negde su, pretpostavljam, otmičari očekivali da će on da im da tu sumu novca koliko su tražili kako bi spasio svoje dete. Saznali smo da mu se roditelji bave trgovinom, stomatološkom opremom i da u suštini nisu previše neki bogati ljudi, ali su ga ljudi tipovali misleći da imaju para, odnosno njegovi drugari su ga tipovali i oteli ispred kuće dok se vraća sa rođendana. Uplašeni roditelji odmah su kidnapovanje deteta prijavili novosadskoj policiji. Srećom, otac je prijavio taj telefonski poziv, prijavio je šta su mu otmičari rekli i policija je u relativno kratkom vremenu uspela da uhapsi osumnjičene, ali i da istovremeno oteti tinejdžer ne bude povređen. Otac je rekao da su i majka i sestra u šoku, da prosto ne mogu da veruju šta im se desilo i da, kaže čovjek, tih 200.000 evra koji su oni tražili, on stvarno nema i ne bi mogao da skupi, pa se odlučio posle nekih desetak minuta od tog prvog poziva koji je dobio od otmičara da se javi policiji jer smatra da to je najbolje. Pripadnici interventne jedinice novosadske policije, odmah pošto su dobili poziv, dali su se u poteru za kidnaperima. Akcija policije je zaista brzo odrađena, čak i načelnik Goran Radonjić učestvovao i u samom hapšenju u koordinaciji akcijom. Kada su oni zaustavljeni, pojavila se informacija da je otac tinejdžer bio u gepeku i da je to na svu sreću nije bio ni povređen. Koliko to bilo ozbiljno, vidi se da je jedan policajac povređen kada su krenuli da ga pregazi, jer su oni bili u toj jednoj prostoriji su držali u blizini JKP Čistoće tog momka. Kada su videli da policija dolazi, krenuli su da beže, probili su policijsku blokadu
na rampi, na ulazu u čistoću, kada je policajac došao da ih zaustavi, oni krenuli da ga pregazi. I tu su uspeli ipak da ih zaustave, na svu sreću on je samo lakše povređen, odmečari su pohapšeni i akcija je uspešno završena. Četvorica otmičara privedena su u više javno tužilaštvo u Novom Sadu. Otac oslobođenog mladića nije krio sreću. Pohvalio i policiju da su oni to veoma profesionalno odradili i da je, kaže, do kraja života zahvalan policiji. Pitali smo ga da li uopšte taj momak koji otac poznaje te otmičare, neko jednog od njih poznaje, ali onako površno nisu se ni družili ništa, nego jednostavno su se poznavali i očigledno zbog toga što ljudi imaju lepu kuću, lep auto, možda su pomislili da dečko ima para i onda su rešili da ga otmu i da traže otkup od oca. Slična drama odigrala se i u Kragujevcu, gde je takođe otac prijavio da su mu trojica mladića otela sina. Policija i ovo kidnapovanje brzo rešila. U ovom slučaju, međutim, motiv su bili neraščišćeni računi između otetog i kidnapera. Specijalni tim od 45 pripadnika poslat je u Tursku kako bi pomogao u spasavanju ljudi posle razornog zemljotresa. Ovo je samo jedna od vesti Crne hronike koje su obeležile prethodnu nedelju. Srpski specijalistički timovi sa 45 pripadnika poslati su u Tursku kako bi pomogli u traganju i spasavanju preživelih u razornom zemljotresu koji je pogodio ovu zemlju. Prema rečima vođe tog tima, Davora Vidovića, odlučeno je da srpski spasioci budu angažovani u saradnji sa italijanskim timom, a sve u cilju spasavanja ljudskih života. Dogovoreno je da nastavimo akciju spasavanja zajedno sa italijanskim timom i sa njima, da se koordiniramo na teritoriji mesta Odabasi koje se nalazi u neposrednoj blizini od nas. Trudit ćemo se da maksimalno pomognemo turskom narodu, zato što jednostavno to nam je srpska pomoć. Spasioci će na terenu raditi sa punom opremom i spasilačkim psom. Policija je rasvetlila tuču koja se dogodila pre nešto više od nedelju dana u poznatom restoranu u Novom Beogradu. Uhapšen je 21-godišnji Predrag R. zbog sumnje da je više puta udario nogama u glavu 20-godišnjeg Vuka V. i naneo mu teške telesne povrede opasne po život. Predrag R. se tereti za pokušaj teškog ubistva, umeđu vremenu on je saslušan u Višem javnom tužilaštvu u Beogradu. Više javno tužilaštvo u Beogradu podiglo je optužnicu protiv 20-godišnjeg Damjana G. zbog sumnje da je na svirep način ubio Aleksandra Tatalovića u februaru prošle godine u Rakovici. Sumnja se da je okrivljeni Damjan G. kobnog dana više puta pozvao AS sa kojom je bio u emotivnoj vezi, a koja je u trenutku telefonskih poziva bila u društvu Aleksandra Tatalovića. Okrivljeni Damjan G. pozvao Aleksandra i devojku da dođu u podrum zgrade gde je Aleksandru nožem zadao 5 ubodnih rana od kojih je on preminuo. Damjan je potom pobegao sa lica mesta, a nadležnim organima u pratnji advokata predao se 14. septembra. Dve sestre uhapšene su nakon što je policija u njihovom automobilu u Beogradu pronašla 48 paketa sa ukupno 30 kg marihuane. Rođenim sestrama, 29-godišnje VH i 5 godina mlađoj BH, lisice su stavljene na autoputu, a sumnja se da su drogu prevozile sa Kosova i Metohije odakle i potiču. One su saslušane u Višem javnom tužilaštvu u Beogradu. Negirale su optužbe i izjavile da nisu znale da se u automobilu nalazi droga. Tužilaštvo je predložilo pritvor od 30 dana. Zajedničkom akcijom carine i policije na prelazu Đerdap 2 sprečen je pokušaj krijumčarenja 81.000 cigareta, nakon što je vozač, srpski državljanin, rekao da nema ništa da prijavi osim nekoliko kuhinskih elemenata i stola za dnevni boravak, kombi stranih registarskih tablica izdvojen je na detaljan pregled. Prilikom kontrole carinice su uočili da je sto neobičajno težak, ali i temeljno upakovan. Ubrzo je otkriveno da je čitava unutrašnjost bila ispunjena tesno naređenim paklicama, a nakon detaljnog pretresa ostatka vozila, one su pronađene i u prednjem delu krova kombija. Vozač je priveden.
U nastavku akcije Armagedon uhapšeno je 8 osoba zbog sumnje da su počinili krivična dela pribavljanje, posjedovanje i prikazivanje pornografskog materijala i iskorišćavanje maloletnog lica za pornografiju. Osumnjičeni se terete da su duže vreme putem interneta preuzimali, čuvali i delili sadržaje nastale iskorišćavanjem maloletnika u pornografske svrhe. Sumnja se i da su preko društvenih mreža i mobilnih aplikacija stupili u kontakt sa maloletnicima kojima su pokazivali prikupljeni materijal. Osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 sati i oni će uz krivičnu prijavu biti privedeni posebnom tužilaštvu za visokotehnološki kriminal. Gledali ste Na mestu zločina. Sve informacije o ovoj, ali i emisijama Iza rešetaka i dosije možete pratiti na YouTube kanalu Mašan Lekić Official, kao i na sajtu Prve televizije. Doviđenja. Na mestu zločina sa Mašanom.